Pazi, brate, kad ni Murije nema. Ništa novo na stadionu Crvene zvezde, nema pobjednika. Brate, daj ugasi ovo. Ajmo dole. Šta je, ćete da uživate u ovom ceo dan? Jugović do Pančeva, Jugović! Prosinečki je tu, Prosinečki! Mihajlović! Mihajlović u sredinu! Gol, gol, gol! Ja. Hajde, Jojo! Hajde, molim! Tu. Hajde, otvore! Hajde upedaj, hajde, udarite prstenac u noćelovo za mene. Nebo se otvorilo! Stadion eksplodirao! Čita Bajernov tim je na travi! Tarče, Dina je sine. Šta je? Vidis. Crvena zvezda je u infarkt završnici eliminisala Nemce. Ova repriza. Daj mi čepove. Dobar dan, prijatelji sporta i razvoja. Zavalite se u vaše fotelje i uživajte u programu prepunom neočekivanih poteza. Opet bilo napet. E, a i znate ko je u gradu? Ko, brate? Gane, brate. Na koju foru, zar nije dobio 5 godina? E, dobio je, bio neki nedostatak dokaza, nešto otkud. I kao smaranjem u Luksemburgu pa došao ovde. I otvorio lanac kladionica, e. Zove me da radimo zajedno. I? Smo dobili? Albiro na TV-u. Šta bre? Uleteli smo na teren, uzeli im loptu, Kenjac uletao u kameru, svi se razbežali. Haos je. Uje, isto je mangupi zajebani, jevo. Pa nije, pa ne, nemaš ti na mladosti izlučena se loše provedeš, bre, pa to je spektakl, bre. Si ti normalan, bre? Kako vas lože tako, bre? Pa to ne postoji. Nema, sin, googlo sam. Ne postoji ni mladost, ni lučani. A šta? Sedite ovde i drkate daljinac. Se opet nebo otvorilo. Aj, pali bre napolje, bre, tiđi mi tu nešto. Zajebalo. Žešću. I love Fashion TV.
za mnom. Ljubavi, vidi. Šta je to? Nova stvar. Samo čas. Nemaš više dvojnicu. Super, super. Ajde, izađi napolje, molim te. Doći ću kasno. Uzmi picu. Znaš gde idem? Zvonko me vodi na večeru. U klub književnika. Šta? Zvonko počeo piše pesme. A jako bi voleo da te upozna. Jednom. Nekada. Sljedeća dva dana, nemoj da mi ulaziš u sobu. Super je vesa. Nije im smetala ni činjenica da je Fudbalski savez na tri utakmice zabranio prisustvo gledalcima, i to baš u danima kada Zvezda pokušava da se oporavi. Postavlja se pitanje kada će konačno nadležni reagovati, kako ćemo sa ovim naraštajima u Evropu i kada će konačno početi primjena zakona protiv huligana. Studio? Pa nije loš. Reci, a? Aj skokni do osvijede po pivu. Oni svi misle sad će krediti, turizam, a za malo. Ajde, bre, pa. Dečko filozof. A pored toga vi dobro znate da je rat počeo na stadion. Gospod, stalno tražite neki motiv. Stalno tražite za ovu vrstu nasilja. Problem ovog nasilja i njegova najveća opasnost u isto vreme što je potpuno na krivi. Mi imamo ovde situaciju sa velikom količinom mladih ljudi koji ne znaju i ne mogu da se kanališu. Oni osjećaju srce nacije, to jest mladost ove zemlje. I nisu oni svi huligani. Ja bih se složio sa gospodinom da mi upravo sada ovaj razvijemo na ozbiljnu akciju, znači najverniji. Navijači Crvene zvezde uz pomoć agencije Panorama, čiji sam ja vlasnik, razvijenu društvenu akciju pomoći Crvene zvezde. I ta akcija je vrlo, ako smem da kažem, sofisticirana, tače nema nikakve veze sa nasiljem. I mi ih naravno svesredno u toj akciji podržavamo. Zvezda je život. Ostao se snica. I ona je život. Kako si ušao? Skočili od ozgo. Pa kako? Padao rano, brate. E, psiho stigo sudio. Ej, drži, mali. Vidao zla? Vidao je. Čut, ali mu se sviđa. Dobre. Mnogo si srećna, zuba da vidim. To, kezi se. Tresi glavu. Idemo na koncert Rijane. Backstage Rijane. To. Noge ka meni, ali se nasloni uza zid. I sad, aj sad ono naše. Hoću da padem u nesvest. E, kraj. Brate, 9 samo videlo na YouTube. 9 i 200. Ajmo sutra sa starom ekipom. Hoću pomognu Zvezdi. Će biti svi tamo. Će biti noski. Svi. A ne mogu bez nas. Brate, pokinali smo ih. Bravo, majste. Zašto ćutite? Olgica. Je satiren. Vidi. Ovo sam snimala snap. Devojke znaju. Znaju. Koji car, brate?
Ma ništa, onako mu u Manchesteru. Pada ono odvratna kiša. Ej, ali ga zato noć u Wayne Rooney vodi na Jamaica striptease. Ne seri, Kenjac. Pogle, niko ne uklizao ako on. Šta je ovo? Opet neki izbori. Ovde mi je lepo, kapitne sam, ali se još uvek sećam zvezdi navijača. Kao da ponekad čujem pesmu sa Marakan. Ne, daj ovo. Milice! Nisam ti pokazao. Šta? Ne kapiram. Ne kapiram ni ja. Ali tako bi nešto snimala. Držao. Ko će sad na časove? Moramo, brate, danas. To su nova biologičar. Danas radimo sisare i donji respirator. Aj, aj uradi ovo. Poznate Baju koji će da nam sredi zvezdu. E, opasnu lovu je zaradio u Luksemburgu. Hoće Srbije jedno pivo. Da si s Lilja. Lili voli svesta, voli Srbija, Srbija obožava. Znaš, ali slabo zna srpski, mislim. Ajde, zdravo. Živeli, Liljo, živeli. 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 A što si došao, Gane? Pa znaš, ono, sarma, kajmak, nostalgija. E, je se sećaš kad smo se šunjali po Minhenu, ha? E, Švaba Pandur, pusti džukca na nas. Pazi, nemački ovčar, e, to je brend jači od Mercedesa, e, mislim. Noske skoči i ujede džukca. Bila kraga. I ja prangijem u oto toki voki, jebote, pa je bilo u eteru, mislim, Mario, ispric mi, Mario, ja, zo, zo, ja. Znaš da je prangija mrta, brat. Roknuli ga neki krimosi zbog dopaje. Ostavili ga na šinama. Jebik. Jebik. Bar je blokirao saobraćaj. Pa nema veze, ljudi, ej. Ja sam se bacio na ovaj posao, ide ko ludo, ali trebaju mi moji ljudi, ej. Mislim, pazi, imam opasnu šemu za lokalne lige i to je Vasiona, brate, Vasiona! Kad idemo, Gane? Sad, u nedelju, ej. Ej, kad se setim Barija, ej, upadamo u radnju, Žabar kaže, buongiorno, ej. A Bata kaže, al bi nešto čorno. To, čoveče, izneli smo bicikl iz radnje, unglaublich, e. Šta je bilo, bre? Ajde ti pacijen mili ga vonu. Pa kako, pička, mate? Ubo sve fince. Pa jebote, sam rekao da ukineš te fince u pičku u materiju i prošli put su nas zaklali. Ajde, beži napolje, bre. Ajmo. Ajde. Čeka na čoveke. Čus! Tako se raspisujem poseben broj žiro računa na koje može da se uplaće lovo. S tim što bi bilo dobro da klinci ceo grad šaraju sa tim brojem računa, čime možemo da aktiviramo jedan deo publike. Drugi deo publike možemo da aktiviramo time što ćemo angažovati, naravno, zvezdine legende. Džaju, Šekija... Duleta Savića. Obavezno. Pritom, kada ta akcija cela krene, na ovaj način ne postoji šansa da velike korporacije ostane u nemiru. Dobar dan. Ovo je Ana, naša volonterka. Izvinite. Osim što je ambiciozna, voli da kasne. Ali, šta je ovo? Ko je ovo? Sad ćete vidjeti predloge
na koji način ćemo da targetiramo emociju ove ciljne grupe. Cela poenta u tome da imamo nove promotere Crvene zvezde, pobednike. Novak Đoković, spomen pobednika na Kalemegdanu, a naravno imamo ideju da angažujemo puno javnih ličnosti. I u svakom kadru naše prezentacije, kao krušnu tačku će stajati broj žiro računa. Znači, nema šanse da ga niko ne zapamti. Ana, hvala i bravo. Bravo, deki! Ljudi, pa ću da teče kinta, a? Teći će kinta, ali će morati da se... Jeli, deki, igraš tenis, a? Može challenge, nismo shvatili. Ti je nekad bio na tek? Loža zapad, a? U redu, daš, u redu. Ovo, entuzijazam je jako poželjan, ali mora da se kanališe. Ovde si mi zvao da dođem. Da slušam kurs o navijenju. Crucial Touch. Odakle, bre? Mali smislio, brate. Ludnica, brate, možemo i maske malo da pravimo. A ko je to? A to je Ana. 405. Gledali smo te na fizičku. Ana nam je čuvala stražu. Ovo je psiho. Delija. Kenjac. I Dule. A ti? Mali. E, ali uvek slikaš tako iz spota? Skoro uvek. Neće niko dobrovoljno. E, ajde mobilne, se ne zajebamo. Šta ko da muri? E, ljudi, Bože! Još si tu? Znaš da je ovo opasno za dobro devojčicu. Ajmo sutra opet. Ne mogu sutra, imam maturu. Jedino ko ćeš sa mnom. Šta znaš? Ajde, ćao. Sve više, za ženski pol, ja nam jam. Thank you.
O, mama, zaljubio sam se. Nova kriza na Bliskom istoku. Na granici obe Koreje je bilo rokanje. Morija u Hondurasu zavela policijski čas. A sva deca razdragano pevaju obijena radnja partizana. Gde si, Zlajo? Evo, tu si. A gde si bio sinoć, Zlajo? Lako je. Kolega je nov. Pa ti ne znaš ko je gospodin, a? Čuveni Zlaja, nekada vođa navijača Zvezde. Ratni veteran. A sada najpopularniji prodavac novina. A zna se gde je bio Zlaja. Na sastanku u agenciji Panorama, je li tako? Ti sve znaš, je. Je li, Zlajo? A imaš ti dozvolu za ovo, a? Evo. Celo društvo u reformama, samo vi iz Murije još navijate za Partizan, je. Jevi, je burazir porasao, a? Ala, rastu brzo, deca. Klinci su mnogo oštri. Burazir ti je preoštri. U naše vreme, brate, znao se neki red, znao se šta se sme, šta ne, ko je ko. A ovo danas, džungla. Jest, jest, stvarno. Mnogo bolje je bilo dok ste samo vi i Klimosi pravili sranje. Ovo sad zbrka neka u pičku materiju, ali da? Vajo, vidimo se mi još. Budi tu ovih dana. Hajde. Hitna sednica Ujedinjenih nacija. Savet bezbednosti traži da se vrate dresovi. Šta, opet on? Opet on? Hm? Opet je Dunjev. Greška. Greška. Znaš što sam osjetila kad sam ga videla? Molim? Stvarno? Najstvarnije. Hoću da padnem u nesvest! Jebate, luda si skroz. E. Ovo. Okej. Okay. I... Ovo. Dobro. Mi uređiš. Okej, okay, cool. Može? Ja, znaš da može. Može da puca srce. Znaš kako će da bude. Moje može. Bombon. Strava. Ej, šta ću da pučeš za maturu? Nemam pojma. Ja sam Kevi ukrala nove cipele. Sestri sam uzela haljine. Mislim, malo mi tesna, znaš, ali nema veze. Znaš kakva sam? Kao Beyoncé ogledala. Mm. Dobro da se na kraju obukla. Da, bolje. Danas sam da je. Šta će ti ovde? Nemam pojma. Ajde. Dobroveče. Jeli, Cinderella, što si tako pocrvenela? To je meni prirodno. Ma, važi, to ti je od daljine, jel? 45. Jeli? Ko to šuška? Ajde, palite. Doviđenja. Nikad ništa ne plaćaš, a? Pošto je pao mrak, ajde ti pokažem jedno tajno mesto.
Kasno je, mislim da bih morala kući. Onda idi kući. E, to više kao da bi me ti sad nagovarao. E, jesam ti ja prva koju se kidnapao na smaturi. Joj, mama, jebem ti cipele. Smenu primio na vreme i u ispravnom stanju. Pa gdje si ti imali? Dugo te nema, a? Evo manastirka. A, čuvana mančesterka. Jau, kad se to pomeša sa punim mesecom, znaš ti šta je to? A? Evo mi ovo. A pa, može? Furaj. Može samo da. Furaj. Evo. Jel ti znaš da ja nikad nisam bila u šetnji s takim mlađim? Odmori. Sad otvori. Tajno mesto. Duj, ugasi. Si neka čula to? Kad su svi ko jedan. Moj burazir je bio tu. Zvezda Barsa. Maradona vodi loptu. I šut. Leti lopta. Nikad nemoćen. Ja tam nisam ni bio rođen. A ovde je pala lopta. Zvezda Milan. Lopta 2 metra u golu. Maza Vasilijević i vadi. Svi igraju, svi se prave ludi. Gulić zbunjen, sudija zbunjen. Niko ništa nije skapirao. Je li ima na YouTube? Se čula ti za 91. Tad se moj burazir popao na prečku. Ovo je urla na TV-u. Nebo se otvorilo! Stadion eksplodirao! 100.000 ljudi ko jedan! Znaš ti koja je tu utakmica bila? Tad sam se za malo rodio. Na Zvezda? Na samom krovu Evrope. Ovde Evropa, a ovde Zvezda. I onda je došlo do rata. Zvezda postala sve gore i gore. I onda sam se ja rodio. Sad mom burazeru, koji svima, nije stalo ni do čega. Svi zajedno truli. Truli Zvezda. I muči se. Sve je loše. I onda sam ja počeo dolazim na ovo mesto. I znao sam da će se pojavi neko pravi. Kapiram, bilo je sranje, bila je beda, sad će Zvezda opet da bude najbolja. I stigo je on, Nemanja. Vakav. Ko kula jebote, da nas sve brani. Znaš kako sam trčao do stadiona? Svaki dan i na treninge sam išao. Ali ništa. I uvek ništa. Sve misliš, može, malo fali. Ali ne vredi. Prodaju Nemanju. I on ode, eno ga sad najbolji u Engleskoj. Ali još se pali na Zvezdu. Zujem u sever ušima. A što su ga prodali? Da me zajebu. Tržište, kapitalizam, otko znam. Skloni to. Moram da ga vratim. Koga bre da vratiš? Ovo ne može da se završi bez njega. Ako padne s neba, sve jedno mi je. Ali on je jedini ko može da preokrene sve. Samo nemoj da mi kažeš, nije realno. Ma, neću, ali si moraš da imaš neki plan. Imam plan. Znaš kako su ovi stranci zainteresovani? Daj kintu za škole, za puteve. Šta, upadnem jedan dan, otem jedan deo. Koga boli ovo za škole i puteve, kad nema ko da nam igre? Čale mi stalno priču o starim Grcima. I kaže, sve je jednostavno. Moraš da budeš dostojanstven i da se žrtvuješ.
ali neću ceo život igra 0-0. Pa neću ni ja. Početak. Moj burazir kaže da nam fali artiljero. Tako u Brazilu zovu onog ko uvek pogađa. Sedi, mali, sedi. Milice! Milice! O, pa gde ste vi? Kako je bilo? Šta radio? Kiss me lips, a? Šta radiš ti ovde? Ništa. Dobre, ne možeš ti stoji na nogama. Čekica kaže da ću ja da nađem nekog dečka, znaš? Samo što moram da čekam. A koliko da čekam? Jebote, Ana, ljubili ste se stvarno? Ana, jebote, ili ti znaš ko je on? Popila mi pola Manchesterke, mi popila smir i pubertet. Jesi ti pišao krestative? Hvala ti, Dujo. Prošli put mi se golmani klizali samo ovo, odavde. Ustaj, ajde. Ajde, bre. Ste divljali kod grobara, a? Se zajebavate, tamo meni dolazi Murija. Nismo mi. Treba da poveruje. Idemo kod Garneta za šljaku. Ajde. Moram u grad. O, do grada. Dobro, idem ja. Čućeš se. Mr. Loveman. Šebe, mister. Koji je plan? Je, zabranjeno ćaskanje. Pa dobro. Pazi ovako. Ovo mora da bude opšta akcija. Znači, nije dovoljno da samo Vidić sad bude vraćen u Zvezdu. Ona mi je bre prilika. Prilika da ih sve probudim. Ne bi ja neko budio. Čekaj, polako. Noš, malo sam se raspitivala. Uu, ali si brza. Što? Ti voliš spore možda? Pazi ovako. Srba ima 9 miliona. Realno 8 miliona gleda fudbal. 7 miliona sigurno navija za Zvezdu. Vidi. Neki klub. Selo u Italiji. Svi su se skupili. Babe, dede, deca. I svi dali pare da vrati igrača u klub. Hteo da ga otkupi neki veći. Mi? Pa vratili ga valjda. Ljudi će iz solidarnosti da pomogu. Što bi mene neko pomogao? Ne, neće oni tebi da pomognu. Oni samim tim pomažu i sebi. Gledaj malo širu sliku.
A ko će skuplje pare? Misliš nas dvoje? A ko će drugi? Kad ćemo? Pa, malo da se spremimo i... Spremili smo se. Idemo sutra. Artiljero. Kako zvuči, jebote. Ko? Neki umetnik koji ne promašuje. Ona stvarno te pali. E, moraš nešto mi uradiš. Nema pojma. Halo, dobar dan. Odisej možda? Ni Odisej. Što se ne javiš? Mi ne pokupiš nagradu. Što bi oni meni dali nagradu? Ko sam i pa ja? Probaj, otkud znaš? Nisam ja ti. Nemam ja šta da probam. Ti ideš na utakmice, navijaš. Ja sedim u kući. Jedina je razlika što si ti glup. A ja umoram, a i živim. Ja ti kažem, fudbal je najgoriji. I golf je bolji od fudbala. Pa što ne igraš onda golf? I hoću. Samo da nabavimo one karirane čalape. Jedino ti i njih još petorica ne znate da je svaka utakmica nameštena, ali svaka. A u golfu ide sve na ferku. Ajde neku kintu. Ne. Na, da imaš, ja bi mi dao. Jedno, dva sam. Šta će ti za muže još? Hoću da vratim Nemanju zvezdu. Koga bre da vratiš? Onog tvojeg iz Manchestera? Kaži to još jedan, molim te. Baš mi je zabavno družiti se sa tobom. Dao bih ti, a sva sreća, ne. Nego da te nešto zamolim, vidim da si pun planova. Ja bih mogao da mi vratiš doktora Sokratesa. A treba mi neki mislilac na sredini terena. Imam nešto za tebe. A. Ana. Treškica. I slušaj, moraš da se smiješ. Mislim, to jeste prvo pravilo. Stalno da budeš friendly. I znam tu jednu zgradu, nije daleko. Tu žive svi ovi koji nam trebaju. Bankari, TV voditeljke, dileri, cijela ekipa. Hoćeš da nam daš neku lovu? Hoćete da nam date neki novac, hoćemo da vratimo Vidić Nemanju zvezdu. Onog Nemanju? Da. Izvini, pomogla bih vam rado, ali žuri, žurimo snimanje. Dobar dan, mi radimo akciju vraćanja Nemanja Vidića u zvezdu. Da li biste želili nekako da nas novčano pripomognete? Dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Ćao, jesu ti možda roditelji tu? Nisu. A znaš da drže pare? Znam, u kodu Da Vinci. Ajde, daj nešto, hoćemo da vratimo Nemanju zvezdu. To! A šta ja imam od toga? Šta vi imate od toga? Pa to je dobrovoljna akcija. Mislim, Nemanja je veliki fudbaler i zvezda kao klub bi trebalo ponovo da ga ima u svom timu.
Ma dao sam juče. A uvek je teško protiv nezainteresovanih. Mislim, znam kad sam radila izlazak na izbore. Ajmo kući. Ma ne idemo kući. Imam plan B. Kako Brazilci kažu onaj krivi udarac? Felš. Ne felš. Šuto di kurva. Kad neće lepo, morat ćemo tako. Kurvinski. Ajde, skidaj dres. Skupljamo priloge za beskućnike. Jel može mali prilog za žrtve porodičnog nasilja? Skupljamo za decu sa Kosova. Za glumane ime trudnice. Stani! Probat ćemo preko Facebooka. Ej. Znao sam da ne može ovako. Ovo nije njihova stvar, nego moja. Valjda naša. Ne. Tvoj je film, a ovo je moje. Aj, čekaj me tu. 2 minuta. Ali nemoj da ideš. Gde si, brate, otkud ti? Gde si, crkani? Ovaj, vidi je. Jaj, čekajte, hajde drži ovo. Ako? Ja primiš gol u prvom poluvremenu, crkani. E, zajebi me, brate, prošli put su me klinci jurili iz barja kokteli su od mene napravili liki. Dobro, bre, klinci su pod kontrolom, nemoj mene da zajebavaš. Evo, brate. Hajde, dobit ćeš duplu lovu, bre. Hajde, kevete. Hvala ti, crkani. Osamalo ja! Vidi ga! Evo ga, Srki Jedi, ponovo. Srđa zlopog leđa! Sam proti svih! Srki, dođi, brate, nemoj da te jurim tu po blatu. Ajde! Zla je da je Cakani okej. Sumrak favorita je. Nema veze, tu smo i sutra. Evo Zla je, brate. I javili se iz Kaluđerice i tamo je bilo lako. Čekaj. A, jesmo zadovoljni? Nešto čutite? Pa lagzam, brate. Pazi, to sam naučio preko. Malo po malo. Ima, bre, da skupimo takav keš. Ima svoju zvezdu da napravimo. Ej! Jel može? Ma sve može biti. Ti
brate. Ne idem. Kako, brate, ne ideš? Ne mogu. A dogovor? Zakočimo voz, jurimo seljači po kukuruzu? Moram da ostanem. Sam ti rekao? Teško je spriječen, krenuo na strani jezik i upisao tango. A nam kaže jednu stvar, brate. Mislim, radoznali smo. Si je kar. Daj, Kenji, se seri. Živim u neznanju. A, ali jesi? I ti mali, ko te jebe, može zvezda i bez tebe. I ti mali, ko te jebe, može... To je to. Kako misliš da samo uđeš unutra? Mislim, treba ti oružje. Pa da treba da ih uplašiš. Tako rade u filmu. Aj, sad si kao odsutan. Gledaj malo magličasto onako. Tužan si. Umrla ti zvezda. To, najtužnije. Zaljubio si se. Mnogo si se zaljubio. Porosla ti srce. Vratio se Nemanja. Sve za mi je sve! Aj sad kao, odlučio si nešto. Nema nazad. Izvinite, jel možete da naslikate? Može, kako da ne može. Evo, samo pritisnite tu. Ovdje, tako? Aha. Dobro. Osme! Izvinite! A dekica lopo što će da mi uđe u film. Znam gde ću da nađem pištolj. Od sad sve radimo zajedno. Vidimo se. Tam tam, taram tam. Ova nedelja baš radna. Pazi, porotnika s ratišta pre nekoliko godina ubila žena s ljubavnikom. Te sad njoj porastao sin poubio i nju i ovog što je kresao. Lektira. Mori malo, viš kako je lep dan. Nego me uvati ovaj prolećni umor. Sad sam nešto bezvoljan, ništa mi se ne radi. Ali si zato zimi brz ko struja. Božo, meni ponudili otpremninu, znaš. Šta miš da uložimo u internet? Bo, gde si mali? Pivo se. Što? Da nisi karo je. Praćam duk za burazara i tamo jedno pivo. Ja sa njima ne sedim. Ti si bolji na daljinu. Koliko si nastukao, dobro da možemo da sedimo uopšte. Čuti, dobro da je u penziji. Pa jedino sam vas ja u životu vaspitao. Treba spomenik da mi dignete. Ja sam vas hapsio iz najbolje namere, ali ne vredi. Ološ bio, ološ ostao. Malo pre neki klinci obili stan u 33. Uleteli unutra našom arali tipa i ženu, uzeli 300 dinara i zapalili. A tip od uzbuđenja nije znao gde stavio pištolj. Zato ja držim dva. Jedan pored vrata, a drugi pored jastuka. Pa nek dođu. O, Božo, si militantan je. Polako, Božo, skočit će ti pritisak. Sad i tu papaju, treba će na vitamine, viš kakvo je vreme. Naporan kapitalizam. Misli? Imam neki obavez. Ujo, to je zajebano. Ili mali, kad ćete nastignete? Imate 4 boda minus. Ajde, grobore, hoćeš da ti izbacim iz restorana? Molim lepo. Šta ima u novinama? Ništa, brate. Maršal Tito bio peder. Eto ti. Ma jebem ja vama mater svima.
Sine, daj mi vodu. Ne tu čašu, to su zubi, onu drugu. E, hvala. Normalna. Ana, šta ako neko počne da puca? Jebote, šta misli on? Da može da uđe tako kao neki huligan? Ne razumem. Gledaj. Vidit će me Keva, provereno. Vidi, vidi kako me gleda. A ja... Ne znam. A čekaj, kako misliš da ja sad odustanem? To je to. To je sve što sam ja čitala u knjigama, gledala u filmovima. Znala sam. To je to. Ajde, daj mi telefon. Ajde, daj mi telefon da obrišem njegov broj. Daj mi telefon. Beži, ajde, beži. Videla sam dečka. Sladak je. Ali ta jurnjava znači da nešto tražiš, Ana. Mama, što me smaraš od ranog jutra? Isto je, tako sam ja htjela. Ceo život neku varatolomiju. Da zvozi motor na vetru i tako sam sreda tvog oca. E, on je bio to. Avantura. Samo da ti kažem nešto. To je mnogo teško. I s avanturom ne možeš da živiš. I mnogo su opasni ti koji nisu fokusirani na život. I svih ljudi na celom svetu tebi uleti zvonko. Jeste. Ali on je tu. A ne u nekom... divnom filmu. I šta ti uopšte znaš o tom? Mama! Otvori! Ne možeš to da radiš! Otvori mi vrata! Navijači Crvene zvezde spremili kampanju za podršku klubu. Partizan grabi ka tituli. Duvajte ga, bre, grobari. Ti si zlaja. Welcome. You've reached Manchester United. Please hold the line. You
Dejana. Neće doći. Znaš, ona te voli, ali ne bi da pogine. Skloni se. E, slušaj, ja ne bih da se mešam. Ali Ani treba glavni junak živ. A Mombo razaru kusur. Hoćeš gric? Protiv treme? Dobro ti stoji. Ja mogu da stražarim. Beže odavde. Šta je to bilo? Dobro, u redu je. Klinac neki odlepio. Pa to hvala za sve, a? Pa gde vi bre živite? Ja vam hranim porodice, Srbijo! Hvala, brate. Ništa. Skloni se, bre. Jaj pištolj, bre! Kad si to smislio? Šta misliš, šta bi bilo da nisam uleteo tamo? Sad si Ganetov najbolji drug. Trebao sam da ih pustim da te izlabadaju, bre, da ne možeš trepćeš metar dana. E me slušaš ti šta ti pričam? Onako. Onako, a? Šta je bilo? Šta je bilo? Tamo je bila i moja lova, bre. Hoćeš i meni da otmeš? Hoćeš Čaletu da otmeš? Gledaj, kladim se, da. Hoćeš ti kažem, jednom sam se kladio i protiv Zvezde. I dobio sam. Dobio sam, brate, jeli smo ćevape 10 dana. Se sećaš? A ti ćevapi su zato što Zvezda nema pojma, bre. I bio sam mnogo srećan što su pukli. I šta sad? Ajde, pusti Zvezda Bajer. Da malo gledamo legende. Počeo Ronaldinho. Sanirao koleno. Zatvori ta vrata, bre. To se ne radi tako, konju jedan. A kako? Da sedim kom penzu se da kenjem uglu. E, aj čuti. Aj čuti, bre. Proradi ti čuka, misliš da će srušiš ceo svet u pičku. Bar sam probao. Čuti, bre. Čuti, ne znaš ništa, tek si počeo, bre. Ta struja će te udara do 30. maksimum. A posle? Šta će bude? Neće da uzmeš utoku i da siđeš u grad i pobiješ sva govna i jajare i seronje koje znaš. Ne, brate, nego ćeš da nađeš snimak, da sediš kući i da gledaš najbolje dane svog života. I tako 100 godina. Po 100 puta. Jer čovek ništa bolje nije smislio. I jeste. Nebo se otvorilo. I jeste, stadion je eksplodirao. To se desilo, bre!
Palio si juče. Hoćete sa mnom? Gde, brate? Kod grobara na teku. Au, a si ti ubrzan, batice. Pa li je malo trulo da nas razlače po stadionu, a? Će biti ono s mobilnim. Mislim da se očešljamo. Samo mi, grobari. Oni nas nikad neće spaliti. Stani tu! Znao sam da je ovde. Nisam znala. Prevarili su me. Nisam znala. Ej, pa nema veze, bre. Ma, nije realno, opušteno. A gle sad. Soko radi svoje. Ti imaš svoj film, a ja žurim. Čekaj, bre. Zvezdo, znaj da ludo volim te, da ne mogu dana bez tebe. Srce svoje sam spreman da ti dam, što za tebe ludo udara. Srce svoje sam spreman da ti dam, što za tebe ludo udara. Ovo nije kraj. Ovo je tek sredina. Pisala hemičarka. Čerakla si Kevi. Najgora si. Jel bar pitao za mene? Jeste. Bar jedan plus za mene. Možda sam i htela da me neko spreči. A pazi. Ovako sam to smislila. Dobro je da sam ga izdala. Kakav je to ljubavni film ako nema izda? Mora prvo da bude malo tuga, da bi onda bio srećan kraj. Nisi mi rekla da je to ljubavni film. Jeste ljubavni film. I malo jurnjava i to. Ajde sad sedi tamo. Sedi tamo bar neko vreme. Sačekaj. Imam nešto za tebe. Ne mogu ja da ti vratim dečka. Moraš sam. Čoveče, udarila ga kola u mojoj majici. Mojoj majici. Jesi se ti uskurčio, jebote. Stavite. Gde ćeš sam na grobare, bre, si normalno? Znaš ti, bre, ti možda nisi bio ni u planu. Gledaj na šta si napravio. Kaži mu, ćele. Živa istina.
I kad je bio beba, nije plako mesec dana. Zajebana beba. Sećaš kad je došao, mi sedimo za ručkom, on došao da kaže pesmicu što je smislio. Kućica u travi, cveće oko nje. Mi umrli od smeha, a keva popizdela jebote. Morao se sluša poezija na silu, na silu. Pa žena, ljuta koriz bre bila, se sećaš? To je bila jedna dama. Ta vaša majka. Kada ona uđe, sve zasvetli. Plješti svetlost. Kaže, ja lažem. Drvić, ale Sokrates. Polako. Sta polako. Neće ništa da mi bude kad sam jaj. Ja da sam bio čovjek, ja bi umro odmah kad i ona. Ona je kornjačena. Sešelin žive 200 godina, ona nije mogla 50. No, dobro je. Vidi ga. Izrastao od razbojnika. Neka si. Nisi ko ja. Ja sam se celog života nešto ustručavao, što sa strane, da se neko ne uredi. Sve je prošlo pored mene. Ja nisam ni prsta mrdno. Kao da me neko kaznio. Ko golman u Brazilu, isto tako. A dobro, zato si imao vremena da naučiš svašta, evi ga. Ko je najpoznatiji vulkan u Meksiku, ajde? Popocatepetl, 5426 metara, jedi gola. Bolite. E, ja moram da palim, daj mu ove tablete, ove za bolove, daj mu dva komada. I nemoj piši više tu rakiju, ajde osta. Ajme brojiš čepove. I ćao. Ćao. Ja sam Ana. Ti si ta, a? Pa? Zbog tebe se propušta tekma. E? Moram da ga vratim. Nemanj. Ovo ne može se završiti bez njega. Neka padne s neba, sve jedno mi. Ali on je jedini ko može da preokrene sve. Znao sam, vidim ga da nešto muti, bre, vidim ga. Pa jeva te, ali čekaj, pa to je... Pa to je Nemanja Vidić, bre, to je... On ima ugovor, tamo papir, pečat, ono, potpis. To su milioni eura, bre, ste vi normalni, bre, šta? I šta, i kaj, i čekaj, šta sad? Šta sad, i sad... Sad još ti praviš film o njemu. Mislim, izvini, ja sam ono, veteran. Ne mogu da pohvatam, aj pomozi malo. Mogu te pitam nešto? Pita. Koliko dugo nisi pao u nesvest? Ajde, reci mi. A to je kao toliko ozbiljno. Pa gledaj. Kažem nešto, ja sam dosta toga prošao i to kao i rat i kao navio sam i za Kosovo i za kraljeve. Ali sam shvatio da meni u životu u stvari stalo samo do mog burazera i do zvezde.
par puta godišnje. Znaš, imali smo zastavu. Veliku zastavu. Znaš šta je pisalo na njoj? Bura i prodor. Bura i prodor. Znači, pristaješ? Hoćeš? Ček, polako. Polako, sve to meni jasno, mladost, ovo, ono, ludilo. Sve to razumem, ali šta je tebi, bre? Šta ćeš ti tu? Pa ne znam. A znam da ja nekako više ni ne mogu bez toga. Ja nikad nisam upoznala nekoga kao što je tvoj burazir. Ja bukvalno nisam znala da to postoji. I on koji sve vreme priča kako je Nemanja heroj. On je bre heroj. I to je mnogo važno. Samo nemoj da mu kažeš. On je artiljero. Man sam mislio ću malo da se smirim. Ono, dosada. Domine, jebote, pasija. Ali ne vredi. Ne vredi, jebote. Kako te odbijem, ili kako si? Da propadamo zajedno, a? Pa to će bude spektakl. Spektakl. A jel imaš ti neku drugaricu? Za mene mislim. Neku malo mlađu. Ste došli, a? Bravo, to ceni. Gde ste se ove godine, nema vas? Dobro, bolje da ne pitam, a? Neko dobio stomak, neko dobio dete. Dobro je, dobro je. Nego ste primetili da zovu nas nešto nove žurke, nove koktele i ovo VIP. Pa sam mislio ja da vas pozovem, malo se družim. Mali hoće da vrati Nemanju zvezdu. Kog Nemanja? Pišu jutros da rešio pređe u Bars. Stigao ovde na pripreme. Da uzmemo na kredit, brate. Nemanja, Nemanja, he's from Serbia, he's fucking murderer. Ste ja stvarno zbog ovog zvao? Ko neće? Može odmah da ide. Pa šta kažete vi na ovo? Mali odlepio, a? Kakve su nam šanse da vratimo Nemanju? Nikakve. Male. Male. Velika je kvota. Sve mi je jasno. Ali hoću nešto drugo da vam kažem. Ovaj grad... mnogo dugo gleda mog burazera kako se muči. I kažu za njega da je besan pas. I boli ih kurac kako je mom burazer. Pa šta bi onda nama falilo da malo pokidamo ovaj grad? Mom burazeru na poklon. Da ih nateramo da daju neke pare za Nemanju. A? Sada vas molim za malo pažnje. Ugasite vaše mobilne uređaje. Ana, izvoli. Šit.
Dobar dan. Ja sam Ana. Nice to meet you. Si blondi. Ovo mora da bude zajednička akcija. Ovo moramo da uradimo zajedno. I malo ćemo da nateramo grad da nam pomogne. Zlaja ima spisak mjesta koje napadamo. Ja pretpostavljam da svi imate kapuljače, fantomke i to je u redu, ali kad se već maskiramo, ajde onda stvarno. Ajdule. Brati, nema šanse ovdje nosi. Ajde, grobari. Posle svega što smo prošli, ajde oblači to groblje. E, izaći će nam plikovi. Nema šanse ostaviti. E, a je li oni debeli zelenaški spisak? I on, brate, i njegov burazir poslanik. Da vam kažem nešto, e. Samo nešto. Mene ovo svrbi. Svaki dan me svrbi. Nije tu. A ko da je tu? Tako i malog nešto svrbi. Svrbi ga ne može da izdrži. Bato, psiho, noske, keljac. Je svrbi, bre! Daj mi tešao. Je to teško? Pa šta je bilo, bre? O, Suzana, voliš partizana. Na, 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 suci skoči se. O, Suzana. Mala plava ne ide sa nama, ne? Mala plava voli da gleda. Osi mi kiši, suncu, steku ili košavi. Mi volimo te uvek sve što manje bila ti. Pravi delija, vele neko pas, pas. Napre zvezdale, napre zvezdale. Gdje je neko koje? Moj ortak iz grade studira sociologiju, piše neki rad o nama. Aj. I moj? Gde ste, bre? Bebe. 323. 324, 325, 326. Rat! Narođe, naroga, tuzo, njegov. Vidio, svi bio napad. Ko će ti igra odbranu? Nemanja. Nemanja, a? Što bi rekli stari Grci, nije važno postignuće... Nego koliko vrediš. Tako je, batice. Ajmo. Ajmo! Mlitavo stoleće u Škopljenika. Sputali su zdravu prirodu bednim konvencijama. Obožavaju se zbog jednog ručka. Otrovali bi jedan drugoga. Znači, samo ljudi sa spiska. Sačekaj još par minuta i kreni. Opasno te volim! Opasno! Opasno te želim! Ćao, čao, može neki antistres. Gube svest kad vide krv zaklane kuske, a urlaju od radosti kad vide svog protivnika
na berzi kako odlazi u propašten. Gde su pare? Gde su pare, gde? Prokleta mlitavost. Do sad je sputavala moje snage. Budim se i osjećam ko sam i ko moram postati. A u mom čaletu 20%. Daj neku improvizaciju, molim te, Zvajan, samo malo. Molim te, daj improvizaciju. Šta je ovo? U mom kraju nema žena. No woman, no cry. Ili bre, pa je li ovo 5 minuta, a? Hoće volju da mi pritegnu zakoni. Zakon još nikad nije stvorio velikog čoveka. Reći dole, reći dole! Ja, skuo sam se u pičku, mati. Kada, zvezdo, igraš ti? Kada, zvezdo? Uvek ću te bodriti. Čao si odletio, bre, ajde, bre! Zlajo. Zašto, brate? Zašto? Zašto? Komplikovano. Pa lepo Lili kaže, ne treba dođe ovdje. Pa da. Uživaj, brate. Samo langzo. Unglaublich, ja? Vidi njega, cash and carry. Ostani dole. Sloboda rađa divove i ekstremnosti. Zato ti kažem, sad je vreme za strašne sile, za nove momke. Sad, sutra će biti kasno. Sad gromi pakao! Ko, brate? Ko, brate? Čoveče, gromi pakao, čoveče, sad je vreme, bre. To se, čoveče, sad događa na ulici. I da ti kažem, brate, sve su to pičkatine. Nego živa, majstere. Ti pitam, skupljamo neki keš za Nemanju, vidit ću da ga vratimo, da glumi pred domaćom publikom. Novčanik mi je u garderobi, a mogu da donesem. E, dole, stani tu! I ovih srećni dobiti! Joj, brate, ja sam ti rekao da su prati. Čekaj, Kenneth, slušaj ovako. Moj čale, mora da dobije večeras, malo, ali mora. Ovdje ti piše sve. Je li to jasno? Brže! That's the way you like it, baby! I don't want to live forever! Mama, ne mogu da pričam sada. Naruči pizzu. Napred, zvezda. Samo napred. Večeras se na beogradskim ulicama desio jedan zaista nesvakidašnji događaj. Opljačkano je 5 kladionica, 3 zlatare, 1 salon lepote, 1 restoran. Hiljade grobara i huligana, svoj život daće za partizana. Zar ćemo dozvoliti da šačica huligana dovede u pitanje Daj mi jednu dijademu. Dijademu? On ne daj, brate, dijademu, ali evo ti jedna odlična brzleta. Ja mu kažem, nema potrebe da ti govor omrzim. On kao ću ti boli jebam. Govor omrzim, ne znam. Si gleda sociologa šta radi, čoveč. Pa gađa tu, nauči. Thank you.
Jesi ove vanilice ti pravila? Ana? Slušaj me dobro. Oblači ovo i idi. Brzo. Ja, Milice. Još, bre, treba. Ovo si dobro. To je sve, a? Šta se za Kevu? Za Kevu, dođi na to. Neće Keva da igra u Zvezdi. Sve, onako nema šanse da ga vratim. Sereš? Aj, sedi tamo čuti. Još ih nema? Doći će, brate. Ne brini. Evo ovako, slušaj vam. Imamo otprilike pa da ga platimo jedan vikend. Nemoj, namestimo dve tepe. Ja sam prezadovoljan. Zvoli ga, brate, šta čekam? Zvoli ga! Dobio sam. Sad bio poštar. Sijeo se zaspo, nisam znao. Izvukli. Bravo, Ćale, bravo, Ćale. Svi ti čepovi, isplatilo se. Sve znanje. Bravo, bravo, Ćale. Aj s nama. Dva put sam teo da umrem u životu. Kad je Šeki prestao da igra, kad su hapsili Draju, i evo sad treći put. Tišina, a? Da li vi drugovi znate šta je Prometej dao ljudima osim vatre? Znao je da će ga kazniti zbog toga. Ali to nema veze kad želiš nešto neostvarivo. Dao im je nadu. Evo, ovo je moj prilog. Ti mali dođu vam. Nešto sasvim drugačije. Sada ću da vam pustim jedan film koji je radila jedna devojčica. Ajde, biš šta me gledaš mi. Gledajte ovo. Gdje je film? YouTube Artiljero. Šta te briga, bre, odakle? Moj pravi, moj prvi film. Amaterka Ana. Ja sam bila jedna. Samo jedna Ana u 100.000 Ana. Od francuske reči amateur. Što znači zaljubljen. I snimala sam ljude i stvari. Snimala. Sad sam uozbiljena, zamišljena, fokusirana. Trkima! Zainteresovana Ana. U stvari, sam sve vrijeme tražila njega. Zaljubljena? Gde ste delikvent? No si u čošku je na kolena! Ajde, odmah, odmah! Vrati to. Hoćeš da nam digne komšiluk? Kolega ti malo netolerantan. Oj, htjeli smo pogledamo jedan kratki film. Pa jel možemo, ne žurimo toliko. Pusti. Aha. Dakle, ide. I sad? Sad je sve lako.
Opas majko mu. Opas majko mu. Početak. Mala. Sad ćemo da krenemo. Ja sad imam glavnog junaka. I jel to to? Ajmo. Vi ako nećete s nama... Tu ti je sve. Skoro sve. Nemojte dirati malog. Ja sam sve smislio. Ma znam. Nego je direktiva od ozgo da se akcenat stavi na klinca. Direktiva? Ajmo. Ajde, mali. Nemaš još 18, a? Napunit ćeš u domu. Eto, glasali su protiv Mauka. Bolje tam, umijemo zika. Vidimo se na Marakani. Nisam smeo. Ja sam tako neko čudo što na ove ništa malo. Pa kad krenem, krenem ludo, uštretalo, radoznalo. Zvale su me bube među bube, a ja sam se spleo. Lepa devojka. Pa šta? Jesi probao? Promašio? Nije strašno. Probaj opet, probaš i lepše. Mnogo važno, važno. Neka padne s neba, sve jedno mi je. Neko se otvorilo! Ali on je jedini koji može da prokrene sve. Stiglo je mnogo vaših pisama. Svi hoće srećan kraj.
Vreme ističe. Lete minuti. Moment poslednje napetosti. Evo ga. Duh iz mašine. Čiribu. Čiriba. Zdravo ljudi. Ja sam Nemanja. I igram stopera. Sve sam čuo. Mali, dolazim kući. Vraćam se u Zvezdu. Pa kako drugačije? Good evening, everybody. Nemanja, you are free to go. But don't tell us all. It's a secret. Deal. Adio, mi se reci. Che avventura.